uz perkusioniste iz Novog Sada, tu je I kreativni pogon, cirkuske tačke, oni izvode za vas. Dakle, svi smo na okupu, klinci se igraju, imamo ovde maske, pravljenje maski I perkusionisti, krećemo! Perkusionisti iz Novog Sada, da vam pozvolim! Daj se na znanje, tu I savremeni cirkus. Aki! Kreativni pogon, savremeni cirkus. Videli ste žonglere prave. Yeah!